Pa mislim da smo iskreno dobro ušli, pogotovo prvih 15 minuta, odigrali smo bolje nego inače. Ne sjećam se da smo ovako dobro energetski ušli u utakmicu, poslednjih ne znam nijakoliko. Nismo naplatili na žalost, ali ono, ohrabrilo je to što smo igrali jako dobro. Bili smo se predavljeni do kraja, na kraju smo pobedili, sretni smo i zadovoljni. Lično, generalno, mogao je biti malo lepše da sam dao gol, ali dobro. Ovaj, pristajem na vašem svaki put ako ćemo da prođemo. Nije prva situacija, imao sam i u prošloj protiv Rusije jednu, tako da moram više da, malo više da poradim na tome, opet više mentalno nego tehnički, jer malo više smirenosti i bit će to sve kako treba. Imamo prvo ove dve, protiv Mađarske i protiv Turske, treba se koncentrisati na to, pa ćemo vidjeti, ali sigurno mislim da će biti za nijansu možda lakše, jer igrači poput Haalanda i Charlotta nisu tamo, ali opet ne smemo nikoga podceniti i moramo nastaviti ovim putem jer mislim da smo na pravom putu.